Ja sam Adila Salihović, članica sam kulturno-umjetničkog društva Puračić već 6 godina. Za večerašnji iftar planirala sam napraviti ramazanske lepine. Sastojci koji idu u ramazanske lepine jesu 500 g brašna, negdje oko 1 dl i po vode, su 30 g girme i čurokot na kraju. Zakuhat ćemo tijesto da bude što mekše. Ne bi valjalo da bude čvršće, onda lepine neće naduć kako treba. Kada smo dodali sve sastojke, zakuhat ćemo tijesto. Zakuhat ćemo ga mekano. Kada bude gotovo, ostavit ćemo ga da stoji nekih sat vremena. Zatim prekuhati, napraviti male lopice i ostaviti ponovno da stoji na 10 minuta. I onda ćemo napraviti lepine. Kada se tijesto udvostručilo, to jest nadošlo, mi ćemo sada prekuhati i napraviti male loptice, to jest lepice. Sada smo ih prekuhali. Ovako tijesto ostavit ćemo da odstoji 10 minuta da bi se fino lepine rastanile. Sad čekat ćemo na 30 minuta. Evo ja ću sada posuti plet brašnom. Lepine se peku na brašnu, ne ulji se plet i treba rednu dobro zagrijati. Peku se na što jačoj temperaturi, 10 do 12 minuta. Su lepine odstajale, to jest ove male kuglice, 10 minuta, mi ćemo ih raspjehtati prstima, znači ne radi se oklagijom, od sredine prema krajevima. Ako bi to radilo oklagijom, ne bi bile vazdušlaste i lijepe. Znači, prstima od sredine prema krajevima. To će biti dovoljno, stavit ćemo Pepsiju, znači to bi bilo otprilike tu. Uraditi sve drugo mjesto, znači od sredine lepine prema krajevima. Kada lepine odstoji nekih 15 do 20 minuta, premazat ćemo ih vodom i čurokotom posuti i spremno su za pečenje. Pošto su nam lepine odstojale 15-20 minuta, sada ćemo ih malo premazati vodu i posuti čurokotom. Idu na pečenje, kod mene peć može do 270, ako neko ima i do 300, to je još bolje. Bolje se ispeku, brže bude. 10 do 12 minuta se one peku. Sada kad smo ih premazali, posut ćemo ih. Ramazan baš nešto posebno, na dobar način. Lepine su nam gotove, izvadili smo ih na jednu salvetu kuhinsku, a pokrićemo ih drugom nekih 10 minuta da nam odmeknu. I spremne su za degustaciju.